Niško narodno pozorište konačno je dobilo novog direktora. Zadatak da provetri grad Niš i nišku pozorišnu scenu preuzeo je na sebe dramaturg Spasoje Ž. Milovanović. O planovima i namerama govorimo danas upravo sa novim direktorom. Dobar dan, gospodine Milovanović. Dobar dan. Zašto ste hteli da budete direktor niškog pozorišta? Iz jednog prostog razloga, dakle, prvo mislim da je previše jaka ta konstatacija da provetrim nekako zvuči i suviše snažno. Dakle, ja već dugi niz godina sarađujem sa Narodnim pozorištem Niš i dugi niz godina pratim rad Narodnog pozorišta Niš, odnosno Narodnog pozorišta u Nišu, bilo kao teatrolog, bilo kao kritičar, bilo kao što je rekao čovjek koji je sarađivao na raznim projektima sa pozorištem. Da, radili ste Konstantina, yes, radili ste 915. Radio sam čuveno Konstantina, jeste 915. Na ovaj ili onaj način sam bio povezan sa glumcima Narodnog pozorišta Niš koji su radili na projektima gdje sam ja bio dramatur, na primjer Cicmilović u Put oko sveta u Kruševačkom pozorištu i prosto zaista čitav niz projekata, predstava, okruglih stolova, festivala gde smo se susretali kao kolege. Ovoga puta sam ovde u ulozi direktora Narodnog pozorišta. Zašto? Iz jednog prostog razloga, zato što verujem da Narodno pozorište Niš i grad Niš jesu ona sredina gde ja mogu da pokažem svoj maksimum. Odnosno, da dam svoj maksimum na temu pozorišta, pozorišne organizacije i pozorišne umjetnosti. Grad Niš je drugi ili treći grad po veličini u državi Srbiji. Narodno pozorište Niš je pozorište sa bogatom tradicijom, sa velikom istorijom, sa respektabilnim budžetom koji može da se takmiči sa beogradskim pozorištima. Dakle, sve predispozicije da i ja kao umetnik mogu da se iskažem, u ovom slučaju kao ulozi direktora. Zato što, dakle, ja dolazim iz pozorišnog sveta, vraćam se u pozorišni svet, živim u pozorišnom svetu. Uloga direktora je samo još jedan vid umetničkog angažmana. Da, vi ste u vašim planovima piše, govorite o Nišu kao rezervnoj prestonici. Pa da, mislim, to je ono iz istorije, da kad god je bila gužva u Beogradu i kad god je neko imao aspiracije prema državi Srbije, nekako se prestonica povlačila u Niš i onda odatle... Da li Niš možda postane rezervna pozorišna prestonica? Pa ja ne bih da nazvao rezervna pozorišna prestonica zato što smatram da... Niš je sredina koja treba da bude izjednačena sa pozorišnom predstavnicom koja je u ovom slučaju Beograd, odnosno da bude taj treći ugao u tom trouglu velikih pozorišnih sredina kao što su Beograd, Novi Sad i Elte Niš. Jedna ideja, to je vaša ideja, priča se o tome, o pozorišnom festivalu. Koji dolazi u Niš. Dakle, tu je jedna zanimljiva situacija. I ja sam potpuno oduševljen kako smo uopšte došli do, odnosno pokrenuli tu ideju. Dakle, ja kad sam postao direktor Narodnog pozorišta ovde u Nišu, po logici stvari sam otišao da se upoznam sa gradonačelnikom, da mu se predstavim ko sam, da mu se zahvalim zato što je grad Niš dozvolio da, evo, ja budem na čelu Narodnog pozorišta. I u tom jednom razgovoru gradonačelnik sam je rekao da želi pozorišni festival. Dakle, ja sam već imao spreman, više manje spreman koncept sa idejom da u nekom trenutku se obratim upravi Niša i da zamolim da nam se dozvoli da napravimo festival. Ta inicijativa koja je potekla od gradonačelnika mi je samo olakšala put i otvorila mogućnosti da se to ubrza i da se to pokrene. Dakle, mi smo već krenuli u proceduru pravljenja pozorišnog festivala, Teatar na raskršću, odnosno Theater on the Crossroads, internacionalnog karaktera koji treba da okupi sve države Balkana, pre svega Balkana, zato se zove Teatar na raskršću, zato što je Balkan na raskršću, zato što je Niš na raskršću i zato što je pozorište uvek prizma koja propušta razne društvene ovakve ili onakve probleme. I
kao što rekao, dakle, mi smo sad se pokrenuli, ušli smo u proceduru, napravili smo savet festivala, odnosno, kad dobijemo zvaničnu svu neophodnu papirologiju, ali smo kontaktirali sve kolege koje želimo da budu u savetu festivala, da daju svoj pristanak i naravno svi su pristali i to je po službenoj dužnosti pre svega gradonačelnik Niša, zato što... Govorite o savetu festivala. Da, o savetu festivala. Tu je gospodin Nebojša Bradić, reditelj, glavni odgovorni urednik Radio Televizije Srbije, bivši ministar, dakle čovjek sa jednim bogatim iskustvom, Saša Milosavljević, jedan od najznačajnijih pozorišnjih kritičara i teatrologa države Srbije, Darko Lukić iz Zagreba, Trajče Kacarov ili Zoran Ljutkov iz Makedonije, dakle jedan internacionalni savet, tu su naravno Dejan Stojković iz Niša, Dejan Petković iz Niša, Kokan Mladenović kao savetodavac, zato što on još uvijek želi da se takmiči, ne želi da bude u savetu, jer bi time bio naravno uskraćen da se njegove predstave pojavljuju. Branislava Ilić, ja se nadam da će ono da da svoj pristanak konačno. To su ljudi koji su uključeni u organizaciju, u savet festivala. Možemo prođemo malo o konceptu, kad je to planirano, da li je to takmičarski festival? Jeste, to bi trebalo da bude takmičarski festival. Nastavit će se, odnosno vezat će se za dan pozorišta. Dakle, trebalo bi da krene 12. marta. Dan pozorišta, 11. marta, naša premijera, jesu uvod u sam festival. Imaće 7 takmičarskih predstava, 8 je u čast nagrađenih. Dodeljivaće se nagrade kao i na svakom drugom festivalu i nadam se uz punu podršku pre svega medija i naravno publike i grada Niša koji... Da, znači bit će 7 dana. Koliko festival finansijski jeste prošli konstrukciju? Jesmo. Pa imamo neku načelnu cifru. Još uvijek ne bih da baratam konačnim ciframa dokle se sve to ne slegne, dokle se prosto ne napravi konačna konstrukcija i ne bih da baratam sa ciframa, jer obično su ljudi škakljivi kad kreneš se priča o novcu. Ali vole i transparentnost. Vole i transparentnost. Svakako da onog trenutka kad se bude usvojio budžet, da ćemo da izađemo na kraju krajeva konferencije za štampu i svaki dokument. Ja nemam nikakav problem u životu da sve što se traži od mene na kraju krajeva, dugi niz godina sam i radio kao novinar i želim da imam sve informacije. Dakle, svaki podatak, ali vas molim samo da kad završimo konačnu konstrukciju, da kažemo koliko će to da košta. Koje su lokacije? Će biti u pozorištu? U pozorištu, da. S obzirom da je to kasna zima, rano proleće, dakle, pozorišna zgrada je ta, samo u nekim varenim situacijama, ako je predstava koja dolazi, zahteva neki veći prostor, bolju opremljenost, možda se izmestimo, ali osnovna ideja je da budu u zgradi pozorišta. Pretpostavljam da ćete imati selektore, znate ko će to biti? Još uvek nije došlo do zasedanja saveta, dakle, ovo su sve inicijalni, odnosno ti početni koraci, naravno, pre svega grad Niša, odnosno Skupština grada Niša treba da to verifikuje, treba da nam da zeleno svetlo, treba da vidimo da li imamo novca za to ili nemamo, da bismo uopšte krenuli u tu proceduru. Ja se iskreno nadam da onog trenutka kad nam grad Niš da zeleno svetlo, da će to da se uključi Ministarstvo kulture Republike Srbije, da će oni prosto da prepoznaju interes, da podrže takav jedan festival, jer zapravo na prostoru Srbije mi nemamo festival balkanskog, dakle, internacionalnog tipa. Da, to sam te upravo da pitam, šta donosi to novo? Ima dosta festivala u Srbiji, pozorišnih i raznih drugih. Ima. Šta je ovde novo, šta donosi? Prvo, pre svega, i tu je zaista gradonačelnik potpuno u pravu, time se završava ili festivalski život grada Niša dobija i svoju pozorišnu liniju ili pozorišni put, jer imamo Nišvil, imamo filmske svečanosti, imamo kamernu muziku, odnosno klasičnu muziku, dakle, imamo festivala u Nišu, nedostane taj pozorišni festival. Time bi se, dakle, Niš apsolutno mapirao kao ozbiljni grad sa ozbiljnim pretenzijama da
animira sve sredine koje se tretiraju kao Balkan da dođu u Niš. Da, pomenuli ste nekoliko puta i gradonačelnika i ovaj politiku, to je uvek pitanje kad se kadrira u kulturi, čiji je čovek Spasoje Milovanović? Pozorišni, najtačniji. Da. Najtačniji. Zato što ja imam tu sreću, zaista, i tu sam prezahvalan i jedva čekam tu skupštinu kada će mi se dati prilika da se zahvalim i svim odbornicima grada Niša, da su zapravo svi glasali za mene. I retko kad se dogodi da baš svi odbornici, opozicija i pozicija glasaju za nekog. Ja sam tu zahvalan, ali u isto vreme me to i obavezuje da radim zaista za pozorišnu umetnost. Dnevna politika, znate kako, ona prođe i dođe. I uvek čovjek mora da sarađuje sa upravom jednog grada. Kažem, ovo je zaista srećna okolnost i ja sam za sada prezadovoljan i prezahvalan na koji način je upravo grada Niša pomaže samo pozorište. Upravo o tim planovima pričali smo o ovom festivalu. Da. Šta su planovi za, recimo, za ovu sezonu? Vi ste u vašem planu navili dosta ambicija i ambiciozna imena. I evo, krećemo već 7. septembra, dakle u petak, kreće nam predstava slikarke, radi naslov je Ruke. To je predstava koja je podržana od strane Ministarstva kulture Republike Srbije. Režiju potpisuje Stevan Bodrža. Premijera je zakazana za 13. oktobar. 16. oktobra krećemo da radimo predstavu Limunacija po tekstu Duška Kovačevića u režiji Nebojše Bradića. Premijera je zakazana za 1. decembar. 15. decembra Tanja Mandić Rigonat kreće da radi Putujuće pozorište Šopolović. Premijera je zakazana za 11. marta, dakle za dan pozorišta. 31. marta, Jugrad Jevojević kreće da radi prosijačku operu Vaclava Havela. Premijera je zakazana za 17. maj. Nakon toga, još uvijek smo u pregovorima, iskreno se nadam da će Nišvil i Narodno pozorište Niš napraviti koprodukciju. Da li će još neko da nam se priključi, još uvijek smo u procesu pregovaranja, da imamo predstavu sa kojom i Narodno pozorište Niš i samim tim i sredina kao što je naš grad. Ja se već tamo gde radim prosto smatram da je to naš grad, jel? Da. Da ćemo moći da se pojavimo i na Nišvilu i kasnije da ta predstava bude na repertoaru, redovnom repertoaru pozorišta. Vi ste pominjali imena Egona Savina, tako je. Kokana Mladenovića, tako je. Boris Liješević. Tako je. Koliko je realno oni da budu tu i pitao bih vas još jedno, znam, čuo sam za neku vašu ideju da Srđan Dragojević režira po prvi put pozorištu u Nišu. Ne, Srđan Dragojević. To je možda neka pogrešna interpretacija. Ali bih svakako volao ako Srđan Dragojević bude želo da se pojavi da režira, obiručki bih prihvatio. Svi oni su vrlo zainteresovani. Ja sam naravno sve njih već kontaktirao i imam sastanak sa Egonom Savinom sad krajem meseca. Pošto su oni svi veliki reditelji i njihovi termini su poprilično zauzeti. Ja se iskreno nadam da ćemo uspeti da napravimo dogovor da se Egon Savin pojavi početkom sledeće sezone, odnosno septembar sledeće godine i da će raditi predstavu ovde. Kako ste zadovoljni onim što ste zatekli? Kako ste zadovoljni glumačkim ansamblom? Kao što rekoh, ja sve njih odlično poznajem i svi oni mene odlično poznaju, odavno. I ja mogu samo da kažem, da iskažem reči hvale za svakog od njih. Naravno, kao i svako pozorište, i ovo pozorište ima svoje uspone i padove. Pa je to nekad, to sam isto nedavno pričao. Znate, u pozorištu čovjek uvek uđe sa idejom da će da napravi remek delo. Niko ne ulazi sa idejom, ajde da otaljam posao. Nego uđe... Da, vi ste rekli da ćete zabraniti one tezgaroške predstave. Tezgaroške predstave u smislu predstave koje idu, koje podilaze niskom ukusu. Dakle, ja nemam ništa protiv i danas smo imali sastanak kolektiva gde sam ponovio svim kolegama da želim da podržim i insistirajući kod upravnog odbora da podržimo predstave u samostalnim produkcijama. Ali isto tako želim da te predstave pre nego što se pojavi na sceni Narodnog pozorišta prođu
jedan... U selekciju. Kako? Pa jeste, jedan filter sastavljen od samih radnika ili predstavnika umetničkog dela pozorišta, da vidimo da li to prosto zaslužuje da se pojavi na sceni. I zaista te samostalne produkcije, te inicijative glumaca ili saradnika ili koga već, uvek treba podržati. Samo je, naravno, da se pronađe model da i pozorište bude zadovoljno i da oni budu zadovoljni i da nemamo nikakvih problema, niti da nešto to ugrožava redovan repertoar, niti da se oni osjećaju nešto skrajnuti ili tako dalje. Da li planirate obnovu glumačkog ansambla? Nažalost, obnova... To je problem sa sistematizacijom tu, ne možete zapošljavati nove. Ne može, dakle, javni sektor još uvek ima zabranu zapošljavanja, to se odnosi i na... I na kulturu, što je... I na kulturu. Dosta čudno. Pa čudno ili ne, znate, tu imate opet jedan, imate gomilu paradoksa koji se provlači kroz istoriju. Mi smo imali jedan period u razvoju srpskog pozorišta gde su glumci bili primljeni na po 4 godine. Pa je otprilike bilo kad dođe novi direktor, on pravi ansambl prema svom nahođenju, prema svojoj ideji na 4 godine. Pa onda kad se završi taj mandat, ko ne zadovoljava, je odlazio drugo pozorište. Onda je došao onaj period socijalističkog samoupravljanja kad su svi bili primljeni za stalno. Pa onda imate situaciju, neko je u ansamblu, ne igra zato što ga niko neće, on je čovjek primljen, pa je tu nastao jedan koloplet svega i svačega. I sad je država, naravno, pokušavajući da koliko toliko uredi i finansije i da napravi neku stvarnu sistematizaciju, zabranila to zapošljavanje. Opet imamo prostora da angažujemo ljude po ugovorima, da prosto se nekako osvežava ansambl, jel? Da. Novom krvlju. Plan postoji, ideja postoji, da uvek imamo taj neki probni period takozvani, da vidimo da li će taj novi glumac ili glumica koji dođu, da li mogu da se naviknu na naš način rada, da li zadovoljavaju ili ne zadovoljavaju. Na kraju krajeva, šta će država tu da uradi, da li će da nam dozvoli da nas malo relaksira i da kaže ajde sad primite dvoje, troje, dajte vidite šta možete da uradite, vidit ćemo još uvijek. Da, to je pitanje vezano za glumce, pitanje je vezano kako se zadovoljni izgledom pozorišta unutrašnjim, odnosno tehnikom i performansama. Za sad je sve okej. Okay. Evo, krenuli smo da to malo uređujemo, sređujemo onoliko koliko imamo sredstava u ovom trenutku, da pravimo planove šta ćemo za sljedeću godinu, da probamo da pronađemo, da obezbedimo novac za, to su takozvane kapitalne investicije. Pa nam treba novo zvučenje, do duše kolege su već pre nego što se ja stigao obnovile, ne znam, tonsku kabinu, malo su popravile svetla, ali nam, znate, kao i u svakom preduzeću koje zavisi od ovoga ili onoga, uvek moramo da se trudimo da pronađemo način na koji ćemo sve to da uradimo da nam bude bolje. A imamo sve predispozicije, imamo predivnu zgradu na predivnom mestu, imamo pravu pozorišnu zgradu koja je projektovana tako da je sve tu na svom mestu. Vi ste govorili u svom planu o saradnji sa privatnim kapitalom. Se to odnosi na sponzorstva ili na šta se tako odnosi? Tako i vezano za to, da li ste uopšte zadovoljni koliko grad izdvaja za kulturu i za pozorište? Vrlo sam zadovoljan, iskreno da budem. U poređenju sa ostalim pozorištima izvan Beograda, grad Niš zaista vodi računa o kulturi, a posebno o Narodnom pozorištu. Da li će to biti dovoljno uopšte za planove i ambicije? Da, za sada je sve u redu. Naravno, potrudit ćemo se kao i svi da iskukamo još koji dinar za nas, koliko je to moguće i ako je moguće, što opet zavisi ne samo od nas, nego i od ostalih firmi koje borave i rade u gradu, a pripadaju tom javnom sektoru. Za sad je sve u redu i trudit ćemo se da zapravo i ti neki naši sobstveni prihodi se povećaju. To je pre svega, mislim, na prodaju karata. Već smo uspostavili kontakte, ne znam, sa Philip Morrisom, sa NIS-om, sa prosto čitavim nizom privatnog sektora, kako vi kažete. Ljudi iz privatnog sektora koji su zaista raspoloženi da nam pomognu. Sad, da li će to da bude
u novcu kao dotacija, ili će to da bude da nam nabave, ne znam, reflektor ili da nam daju farbu da ofarbamo scenu, vidjet ćemo. Vezano za privlačenje publike, tu je i jedna nova ideja o ulasku poezije u pozorište. Jeste. Dakle, mi ćemo da krenemo svakog posljednjeg ponedjeljka u mesecu, imat ćemo čitanje poezije, gde će glumci Narodnog pozorišta Niš čitati poeziju po svom izboru. Zašto? Zato što ne verujem baš da svakog dana čovjek ima priliku da čuje ozbiljnog glumca kako čita poeziju koju voli, koju se divi, koju želi da predstavi publici. Na taj način zapravo želimo da pokažemo ljudima da pozorište nije samo scena, već da je pozorište jedan živ organizam koji se sastoji od čitanja poezije, pa ćemo imati i dane monodrame, dane monologa. Ono što me također obradovalo jeste spremnost Radio Beograda, drugi program, da uključi Narodno pozorište Niš u tu njihovu akciju Poezija uživo, koja ide na Kolarcu, gde najveći pesnici države Srbije govore svoje stihove, pa je Radoman Kanjevac također rekao da želi da se pojavi u Nišu i da smatra da je Niš ta sredina koja može da toplo dočeka i da uživa u stihovima najvećih pesnika, pa između ostalih i Čar Simić je jedan od naših gostiju, nadamo se da će tu i Ljuba Simović da se pojavi, dakle Milena Marković, naravno, dakle čitav niz najznačajnijih pesnika koji će biti gosti Narodnog pozorišta Niš i grada Niš. Čar Simić je planiran da bude gost Narodnog pozorišta. Ja se iskreno nadam da ćemo uspjeti to da izvedemo. Jer treba da gostuje u Beogradu i onda je bio dogovor da se pojavi ovdje. Od prilike kad? Još uvijek, juče smo Kanjevac i ja pričali o tome i ja se iskreno nadam da ćemo uspjeti vrlo brzo da to realizujemo ovdje. O niškim piscima, to je jedan od vaših planova. Šta ste mislili na veću pažnju o niškim piscima? Pre svega sam mislio... Da li će biti konkursi neki ili ćete uzimati? Da, konkursi. Svakako, vrata Narodnog pozorišta Niša su uvek otvorena za svaku dobru ideju. Srećna okolnost je da ja poznajem većinu, barem iz tog pozorišnog sveta, pisaca koji žive u Nišu, pa ne znam, Dejan Stojiljković, pa Dejan Petković, pa Stamen Milovanović, pa Nebojša Ozimić, dakle ljudi koji već postoje negde kao mapirani kao dramski pisci, Magični Ćira na kraju krajeva, dakle ne samo oni, već generalno pozivam zaista sve ljude koji žive i rade u Nišu, koji je žele da se promovišu, da se pojave u Narodnom pozorištu i da kaže ja imam ovaj projekat. Da li će taj projekat da prođe, naravno, zavisi opet od nekakvih naših planova, koncepata ili neće da prođe. Ali svakako želim da Narodno pozorište Niš bude i odskočna daska ili makar filter kroz koji će ti ljudi da prođu i da dalje idu svojim putem. Da, rekli ste da ste otvoreni za sve ideje. Šta ako vam Oliver Frljić ponudi predstavu o Aleksandru Vučiću? Neka ponudi, nemam ništa protiv. Znači šta, Oliver Frljić je moj dobar poznanik. Često se ne slažem sa njim i često, čak me u jednom trenutku kad je radio predstavu Turbo Folk, zapravo kad se prvi put gledao njegovu predstavu, je bio izgovorio kao ma neki srpski nacionalista me tamo nešto prozivao na Sterinu pozorju, da bi ga ja odmah posle par meseci zvao kao ajde da uradimo intervju za treći program Radio Beograda. Zato što smatram da takva vrsta predstave, ta vrsta provokacija treba da postoji. Eto. Dakle, moguće je da to bude. Njemu nisu prihvatili predstavu nigde koliko taj projekat. Znači šta? Uvijek postoji prvi put, otko znam. Ne radi se samo tu o ideji. I sad kao Aleksandar Vučić, pa mi sad nešto svi treba da padnemo u nesvest što se predstava zove Aleksandar Vučić, pa šta će Frljić da uradi ili neće. Tu je, produkcija nije samo naslov, produkcija je ono kao koliko košta to što ti hoćeš da radiš. Pa ako mi ti tražiš 30.000 evra, izvini, idi na drugo mesto, nek si 100 puta Oliver Frljić. Razumite? Da, da.
To je pitanje vezano takođe i za savremeni tekst, jer zašto se često beži u klasike, a nema savremenog teksta i savremene drame i zašto više nema subverzivnog pozorišta? Svako pozorište je subverzivno. Znate, ima ona čuvena knjiga Slobodana Selenića, Angažovano pozorište. I zapravo se ispostavilo i čovjek je lepo objasnio da je svako pozorište subverzivno. Samo je pitanje koga kako doživljava i koga kako gleda. Što se mene lično tiče, da mi ljudi ne shvate pogrešno, kursađevi su ozbiljno subverzivno pozorište. Jer se oni tu nešto zabavljaju, jeste su to jeftini vicevi i budalasti vicevi. Ali su oni ozbiljno bave tim tematikama, odnosima bivše Jugoslavije ovako ili onako. Sad, pa dobro, imaju pitanje. Temu ono ozbiljno, ali pitanje ali, na, kakva je izvedba. Ne, već sam se ogradio i rekao sam. Da. Ima, kako nema. Ima, svako pozorište su uverzivno. Znate, vi kad izađete na scenu i kad postavite melodramu, muško-ženski odnosi, melodrama je napravljena kao subverzivno pozorište. Gde uvek neki tamo bogati hoće, ili silni hoće da zavede neku sirotu, devojčicu koja je sva čista, lepa i ovako. To je već subverzivno. Na kraju smo emisije, ovaj poslednje pitanje je kako Spasoje Ž. Milovanović garantuje da će pozorište u narednoj 4 godine biti pamćeno po kulturi, a ne po aferama kao u prethodnom mandatu Ivana Vukovića. Tako što izvolite, kad god želite, dođete u Narodno pozorište da budete pre svega naši dragi gosti, a posle toga pitajte nas šta god i o čemu god. I ono što zaista molim, dakle, imamo sutra tu konferenciju za štampu gde su prisutni svi novinari, ja zaista molim medije ne samo da nas kritikuju, već da nas hvale kad to zaslužujemo i da nas kritikuju kad to zaslužujemo. Ja se iskreno nadam da ćemo imati mnogo više razloga da se hvalimo nego da nas kritikujete, ali za sada naravno, tako stvari stoje. Hvala vam, gospodine Milovanović. Hvala vam. Bila ova emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.